Moj Gorane. Dobar dan. Dobar dan. Nema dobar dan. Nije dobar za mene. Nema dobar mi dan. Samo vi i ja. Vidiš, došao sam, vidiš, i kantu sa cvetjem su odnijeli. Jes. Kantu sa cvetjem ili su bacili u nišali, da nemam gde cvetje da ostavim. Donećemo drugu. Donećemo drugu. Doneću, nisam znao. Prošli put je bila kad sam dolazio. Bila je, da sam dolazio, morat ću ovako da ostavim. Moj anđel, moj emočice. Anđelice, nema. 139. dan te nema. Anđelo, šta ti bi, šta te povuče tu da dođeš? Šta te povuče, anđelo moja? Anđelice moja, šta bi sa tobo ode u tu besnu nišavu, u tu besnu što su pustili? Najviše vodu su pustili onda. Pustaju i dalje oni, pustaju i ne misle na decu, ne misle na narod. Ne misle da narod gine tu. Ne misle da on odu. Ne misle ništa.